ovdje Monte Games i to gameplay. Kao što vidite u naslovu klipu, u današnjoj epizodi ćemo snimati Subway Surf. Da, ovo je nova igrica na mom kanalu i bit će je dosta. A što se tiče, samo da kažem, Minecraft, kako da kažem, našli smo ljudi dosta metala i napravili smo novu kuću. Ja sam to uradio između epizoda, sam, nisam snimao. Evo kao što vidite početak, tap to play, idemo. Znači prije ovoga ja sam snimao Subway Surfers, dobro znam. Nisam snimao u stvari, nego sam samo ga igrao s drugovima i nisam baš nešto umio da igram dobro, ali sam igrao dosta dobro. Idemo. Inače ovo je najnovija verzija. U prošloj epizodi sam rekao kako ću da je snimam, možda zato što zbog ovoga resume. U prošloj epizodi sam rekao da ću je snimati zato što sam izbačio video kako instalirati Subway Surfers. Sam snimao, to mi je bila prošla epizoda, a današnja je igramo nju. I kao što vidite ljudi, 757 smo prešli 43 novčića. Dobro, ima ono, da evo ga policajac, sad se pojavio, to kad se udari te leđe. Evo ga, dobili smo sprej, udario nas voz. Dokle se ja gledao za sprej, udario nas voz. I 1176 je početni skor nama. Možemo da dobijemo ako se konektujemo na Facebook. Konektovat ću se sljedeći put. I sada, sad ću se konektujem. Ljudi, morat ću zaustaviti snimanje samo da se ulogujem. Tako da, sad vidimo se. Evo nas ljudi, nastavljamo. Ulogovali smo se, idemo u redu. I to je to. Sada ovdje su bili neki drugi prepoznani. Dobili smo ovoga. I 5 onih. Dobro, gledajte, žena. No, to. Idemo. Otvorit ćemo ga. Otvorimo. Idemo da vidimo što smo dobili. Dobili smo ljudi jedan ključ. Pa dobro, nije nešto, ali baš smo dobili bolje nešto nego nešto. Sad treba da odgledamo ovo. Ne znam zašto. Ja sam ne gledam. Ja bih ga sad izglasio ljudi. Sad da vidim koliko mi imate. Pa dobro ima je. Znam se ako čujete nešto jer sam ja inače snimam u krevetu, pa namještam se, neću da skinem. Možda budemo i nju skidali, pa 2 smo sada dobili. Odlično, imamo 17 ljudi, 17 nije malo, dobro je. I idemo ovako. Nešto. Idemo tu u menu. Imamo 5000 konja. To je dobro. Idemo njih. Evo malo zvuka. Vidimo da smo dobili ogalika. Imamo ovdje select. Pa možemo, ja bih volio da kupimo ovaj.
50.000. Pa dobro, dođeš v 75. Bolje mi da zadržamo. Inače, ja sam uvijek ovoga ja volim. Ovoga. Njega volim i njega. Ja bi njega kupio, ali nemam dovoljno. Uzet ćemo ga sljedeći put. Onda smo dobili po 3 ključa. I ovdje. Evo. Imamo 23 ključa. Možemo da dobijemo 2 ključa ako ovo pogledamo. Ja ću pogledam. Čekaj. Da smanjim ovo dokle ovo traje. Pa kad bude Subway Surf, onda ćemo. Ajde, što brže da dobijem ja brže 2 ključa. Imat ćemo 25. Sad probat ćemo u ovoj epizodi da skupimo još 5 ključeva za onoga crvenog. Odnosno onoga što košta 30. Dobili smo 2 ključa. Sad da pojačamo. Inače, mene onda prebačilo na boje, na moj skor koji mi je bio prije. Evo 108.008. 108 i 108. Idemo. Viber poruke na bezerite se na to. Evo, sve smo dali one. Evo. Prelazimo polako. Ne. Nećemo ljudi davati. Idemo opet. Dao sam 2. Ove. Idemo. Zove smo magnet, dobro. Sada možemo radimo što ćemo, imamo magnet. Dobili smo V slovo. Evo ga, uspjeli smo to da pređemo. Ovako, opa. Vidjeli smo to i 2 zvijezdice. Pravo na voz. Pa ovo je varanje. Idemo na shop. Imamo što možemo da kupimo. Ovo je da dobijemo. Koliko možemo dobiti ovih para. Ajde da otvorimo. Moramo prvo ovo da pogledamo pa da dobijemo. I u sljedećoj epizodi očekujte, kao što sam rekao u prošloj, vlog ili Subway Surfers. Ajde. 5, 4, 3, 2, 1. Evo ga. Dobit ćemo sada free onaj. Evo ga. Dobili smo ovo. Dobro. Neću ja se ulogujem na Twitter. Ja ni nemam Twitter. Nikad. 25 ruke. Dobro, to nije toliko potrebno. Znači, ne mogu nikako da platim. 34.000 konica. Fali. 7.000, Ninja 20. Probat ću da skupim za Ninju. Kako da kupim? Ovako.
Vam je golda. Idemo tap play. Idemo. Vraćamo. Ljudi, je li moguće da sam na početku? Idemo opet. Uzeli smo ovaj. Ovu dasku. Idemo. I slovo, odlično. Još N nam fali. Evo, opa. Evo, ističe nam daska. Ne može, kako nećeš. Još mene voz udari. Evo ga. Opa. Udario sam 18 juli. Sporilo sam. Tako. Idemo. Do sada je 1300. Kako se možemo? Dao sam jedan ključ. Baš me briga, pa šta bude? Idemo. Evo ga. Prešli smo i ovo. Evo ga slovo N. Preskačemo vozove. Evo ga. Opa. Opa. Ne. Nema, nećemo davati. Dobili smo i dobili smo 1000 kojinca. Dobro. Evo. Top mojoj na Facebooku. Evo ljudi koji igra igricu. To su mi drugovi. I ja sam među njima. Evo, pozdrav za moga druga Sašića. Evo, pogledajte skor. Neću ja da vam govorim. Pogledajte, samo vi taj skor. To nije normalno. Eto. To su neki drugovi. Ja sam među njima 23. A ima nas 37. Pozdravio bi Ognjena, Jovana, drugog ovog Jovana za njeg, Mariju, Željko, Emir, Matija, Mija, Damir, Alen, Mičko, Korine, mene naravno, Haris, Petar, Radovan, Dušan, Nikola, Rijad, Jana, Nina, Nikola, Milan, Jakov, Danilo, Rajko, Arnad, Marija, Goran, Anastasija, Petar, Tarik, Faruk, Stanko, Sara, Sošić. Eto, njih bi volio da pozdravim u ovom klipu. Što mislim? Eto, to bi bilo to. Što se tiče... Oj, to je dobro. Idemo da imamo spreja. Nema ništa. Eto, to je to ljudi, mi se vidimo u stvari. Čekajte sekund. Da li je to bilo 50.000? Pa, 50.000. Ništa ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poz, čao, vidimo se.